Protekli vikend bio je uspešan za takmičarske selekcije od bojkaškog kluba Šumadija. Tim povodom mi razgovaramo sa trenerima Branimirom Dejićem i Stefanom Anteljem. Pa evo da krenemo prvo od seniorki. One su igrale na domaćem terenu protiv ekipe iz Beograda. Kako je protekao taj meč? Pa tako je. U okviru ovog kola dočekali smo odličnu ekipu Avale iz Beograda. Oni su i prošle i ove godine sastavili odličnu ekipu, nisu baš na tabeli dobro kotirani, obzirom da je ekipa jako dobra, sastavljena od iskusnih igračica, ali u razgovoru sa trenerom on je sam rekao da generalno nešto ne štima ove sezone, ali u ovu utakmicu pokazale odličnu igru i ono što je ispunilo ta moja očekivanja odličnog protivnika. Gubili smo prvi set, onda smo dobili naredna dva, protivnik je značio, ušli smo u završnicu u peti set, tu smo imali više koncentracije i ono što generalno uvek odlučuje u tom petom setu, to je ta koncentracija generalno koja odlučuje o samom pobedniku, znači nebitno je, bukvalno to je kao u fudbalu, recimo ta penal završnica, nije to, ima i naravno normalno iskustva i umeća, ali generalno mi smo negde bili izjednačeni do tog trenutka i samo smo ušli sa možda više koncentracije i možda taj delić više želje i dobili smo utakmicu sa tom pobedom i dva nova boda, izjednačili smo se na drugom mestu tabele, međutim obzirom na bolji poen količnik od ekipe Mionice, to je Mionice, mi smo sada na drugom mestu. Stefane, seniori su imali uzbudljiv meč u Novom Pazaru. Da, baš uzbudljivo. Iskreno, loše smo krenuli utakmicu protiv ekipe Kosovske Mitrovice, koja je zaista ove sezone napravila sjajnu ekipu, sačinjenu baš od velikog broja dobrih individualaca. I sada, da li zato što smo putovali 4 sata i što nam trebalo malo vremena da se naviknemo na Pendik salu, u svakom slučaju, to ne umanjuje njihov kvalitet. Odlično su odigrali 2 seta i odavno nas niko nije nadigrao tako dobro kao oni ove sezone. Međutim, eto, uspeli smo nekako da se fokusiramo na utakmicu, da ne razmišljamo o greškama, da ne razmišljamo o nervozi, nego jednostavno stvarno da izvučemo maksimum jedni od drugih i uspeli smo da preokrenemo protiv tako kvalitetnog protivnika. Ta 3 boda nisu zapravo samo 3, već i 6, odnosno 2, nego je duplirana bodovna razlika jer su nam oni direktni konkurenti za ta prva 3 mesta. Šta to znači? Na kojoj ste poziciji vi u okviru prve B lige? Mi smo ostali na prvoj poziciji i sada bežimo sledećem protivniku ekipi Železničar iz Beograda sa kojima se sastajemo u poslednjem kolu ove polusezone, bežimo im jednu pobedu, odnosno ne samo jednu pobedu, već i 4 boda. Tako da, zaista izuzetno kvalitetno smo odigrali ovu sezonu, možda smo i sami sebi iznenadili ovaj deo sezone do sada, imajući u vidu opet da su izuzetno kvalitetne ekipe u prvoj B ligi, da su ekipe sa daleko, daleko većim budžetima koje su mogućnosti da dovode ne samo igrači iz drugih klubova, nego internacionalce kao što su ekipa iz Banata koja ima već jednog Kubanca, kao što je ekipa Topličanin koja već ima dva igrača internacionalci, jednog iz Francuskog, jednog iz Malija, tako da možemo zaista da budemo zadovoljni učinjenim i da budemo presrećeni. Ostaje nam još 2 kola, već u subotu igramo protiv ekipe Užica, također jednog kvalitetnog protivnika i za kraj polusezone očekuje taj derbi protiv ekipe Železničara u Beogradu. Bane, evo da kažemo i u drugoj ligi Centar, kako je protekla ova polusezona i šta je to što vas očekuje do kraja godine? Nama je zanimljivo što sledeće godine, mada je to i kod muškaraca isto, zanimljivo je to što sledeće godine se ukida ta prva B liga i vraća se nekadašnji sistem takmičenja, to je generalno cijel taj sistem prvenstva od Odbojkaškog saveza Srbije i ove godine, to jest naredne godine, će iz naše ove druge lige Centar ispadati čak 6 ili možda čak 7 ekipa od nas od 12 ekipa. Tako da će ove godine biti velika borba za taj gornji deo tabele. Iskreno, to je nama neki cilj i neka naša realnost. Ekipa Lazarevca je sastavila odličnu ekipu koja se bori za ulazak u tu prvu ligu do godine. Mi smo tu negde da budemo u gornjem delu tabele. Odigrali smo zadovoljavajuće, izgubili smo te 2 utakmice upravo protiv Lazarevca i Mionice.
Ja sam generalno zadovoljan rezultatom, nadam se da ćemo ostati u tih 3 do 4 ekipe na kraju sezone, radit ćemo na tome, vidjet ćemo dalje šta će biti. Ko su naredni protivnici? Sada u subotu, u nekom večernjem, malo čudnom terminu, od 20 časova idemo u Beograd, to je počinje utakmica protiv ekipe Lucky Stara, one su na 4. poziciji, neugodno, to je tradicionalno neugodno protivnici, dobra ekipa, i u poslednjem kolu dočekujem ekipu Smeče iz Svilajnca ovde, to je znači onaj tamo vikend, tako da posle toga sledi neka pauza za ove praznike i tamo već negde početkom februara, krajem januara počinjemo opet. Hoćete li se i vi pojačavati kada govorimo o seniorskim selekcijama? Pa, kako stvari stoje za sada, naša ekipa je formirana. Koliko god, vidjeći naravno rezultate našeg tima, dosta igrača zaista želi da prijeđe, da promeni sredinu i kontaktira nas. Međutim, mi u mogućnosti nismo sada da dovodimo koliko god bi nam značilo, jer naša ekipa je zaista sačinjena baš ono što se kaže izraz spoj iskustva i mladosti. Da kažem, jedno 7 igrača do 8 iznosi celu sezonu. Naši juniori, odnosno i kadeti i juniori, su u sastavu naše seniorske ekipe i koliko god su oni i sjajni momci i oni su svesni da su kad još uvek neiskusni za tu neku možda postavu ili tako nešto. Međutim, oni ove sezone su pokazali jedan sjajan napredak, pogotovo nekoliko momaka koji su tu konstantno na treninzima i konačno su napravili jedan iskorak i ja bih zaista ovom prilikom i pohvalio i za njihovu redovnost i za njihovu posvećenost klubu i verujemo da će nam oni zaista, to jest da će nas naslediti i Bože zdravlje možda jednom igrati u prvoj ligi kada dođe vreme za to. Međutim, naša situacija je takva da idemo korak po korak, da se pobrinemo, da ono što je do nas da ne dođe ni do kakvih povreda i da se fokusiramo samo na igru, na teren i nadam se da ukoliko nastavimo ovako kao do sada, da rezultat neće izostati. Pa ne pretpostavljam da je slična situacija u vašem timu. Pa dobro, kod nas je malkice drugačija situacija. Mi generalno od uvek, tako reći, kuburimo sa tim iskusnim igračicama i to je onaj faktor koji nama generalno je i falio ovih možda 2-3 godine unazad. Mi smo bili, večito smo drugi, treći, mislim večito, eto, zadnjih tih 2-3 godine. I to je upravo taj faktor gde uz kapitena Milačić, sad je već i sazrela negde Anđela Nikolić i nekada nam se priključi Stanišić da pomogne koliko god je u mogućnosti. Fali nam možda još tu jedna do dve igračice malo iskusnije sa kojima bi mi napravili taj iskorak u viši rang. Nažalost, sada nismo u situaciji. Za to je potrebno malo veća organizacija, potrebno su veća sredstva, znate, niko tih ozbiljnijih malo igrača neće tu dolaziti da igra džaba, da jednostavno troši neko svoje vreme, aktivirati neke stare igračice, ja bih voleo, ali generalno i one su negde zaposlene, devojke se činjenica manje odlučuju za taj vraćanje u sport i nekako za razliku od muškaraca, posvetio se tim nekim drugim stvarima, ja nikoga ne osuđujem, daleko bilo i ljudi jednostavno žive svoje živote. To je neka realnost i treba je prihvatiti kao tako. Mi radimo sa mlađim kategorijama, popunjavamo jednostavno taj neki naš seniorski sastav sa devojčicama iz mlađih selekcija, dajemo im šancu, neke su nam otišle na studije i ovom prilikom bi se njima zahvalio jer zaista izdvajaju to neko vreme koje možda prethodne generacije nisu. Ja sam zaista srećan zbog toga, dolazi iz Beograda sa studija da igraju utakmice i zaista drže na okupu ovu ekipu i meni je drago. Eto, imamo tu neku možda koheziju upravo u energijama njih, fali tu iskustva igračkog, ali eto, držimo se sada na tom gornjem delu tabela. Kada već govorimo o mlađim selekcijama, da kažemo da su pionirke, čini mi se, zabeležile pobedu ovog vikenda, juniorke su izgubile. Pa evo da se osvrnemo i na to. Pa jesu, pionirke su odigrale svoje 4. kolo pionirskog prvenstva, odigrali su u Kragujevcu protiv ekipe Radnička 4 i zabeležili su pobedu 3-0. Malo, iskreno da kažem, obojica smo se pribojavali te utakmice jer već smo propustili jedno kolo zbog nemogućnosti ekipe Jagodine da odigra kod nas utakmicu i prošlo je, pošto se igra na 2 nedelje kolo, prošlo je skoro mesec dana od jedne takmičarske utakmice, a broj treninga je izuzetno mali za taj uzrast, za koji bi inače trebalo da imaju minimum 3 treninga nedeljno,
ali nismo ni blizu te cifre. Tako da iz jedne naše improvizacije sa školama i sa kadetskom selekcijom, nekad na uštrb seniorskih ekipa, nešto uspemo da improvizujemo i da održimo. Mislim da čak više ne treba da pričamo o nekim rezultatima, koliko god oni bili dobri i odlični, u stvari nerealno odlični, koliko je bitno i koliko je naš uspjeh da zadržimo tu decu. I zaista se trudimo svim snagama da to uspemo, a nakon toga tek možemo da razmišljamo o rezultatu. Za sada jedna i druga stvar nam idu na ruku, još uvijek ne znamo kako, ali smo zadovoljni, tako da pionirke su vezale 3 pobjede za redom. Ja se nadam da će održati taj ritam. Vidjet ćemo sada već sljedeće kolo kako će biti. Za 2 nedelje se igra u Svilajncu protiv ekipe Smeča. Vidjet ćemo da li ćemo biti u mogućnosti zbog snega i zbog uslova, ali o tom potom. U svakom slučaju, prijatno su iznenadile igrom, koncentracijom pre svega, jer ekipa Radnička 4 je kvalitetna ekipa sa 2 izuzetna pojedinca. Međutim, bile su koncentrisane sve vrijeme i uspješno su sva 3 seta odigrala. Zaista smo zadovoljni. Ja bih se osvrnuo samo na juniorke. Išli smo to zaostalo kolo protiv Smedereva na gostovanje. Ono što sam ja rekao na početku sezone, mi smo prijavili zaista veliki broj selekcija, kao i uvijek 6 selekcija, i mislim da smo u gradu generalno po broju takmičarskih selekcija na prvom mjestu. I bez obzira na klub i na rang takmičenja, mi dalje održavamo, Stefan je rekao, nerealno, ja bih potvrdio to, znači nerealno. Mislim da generalno to treba da se primijeti, da neko treba da obrati pažnju. Imamo 6 takmičarskih selekcija, znači svaka selekcija odvlači određena sredstva, vreme, radimo za sada tako, iskreno, samo od nas zavisi da li ćemo to raditi. Mislim, ne bih da zvučim pretenciozno ili bilo šta, ali samo od nas dvojica zavisi da li ćemo držati tolike selekcije. Radimo na uštrb našeg vremena, sa porodicama i sa ostalima, znači oni nekako ukinjamo ovu realnost. Znači, voleo bih da neko to primijeti, da neko stvarno kaže, ok, ajde čekajte. A svakako postoji potreba i postoji interesovanje. Znate kako, mi, opet kažem, iz svih naših škola odbojke, mi imamo iza njih neku takmičarsku selekciju, da kad oni završe i da se razumemo selekciju, znači mi odlučujemo selekciju obzirom na našu kompetentnost, smatramo da smo stručni za to da odredimo ko je kompetentan da uđe u selekciju takmičarsku. Znači nisu nažalost svi za to spremni, nismo u mogućnosti da svima pružimo tu opciju, ali jednostavno nikoga negdje ne odbijamo, damo šansu. E sad, ono što je činjenica, mi za to nemamo dovoljno treninga. Neko će reći, pa jeste, imate 3 sata, ali ta 3 sata su od 8 do 11 uveče. Mi smo se dogovorili, jednostavno od tog smo mišljeni da više nećemo djecu dovoditi u 10 sati uveče, da treniraju do 11 sati uveče, čast ostalima koji to rade i skidam kapu i ostalo. Mi nećemo to više da radimo. Ne želim da jednostavno ulazim u priču zašto je to tako, ali mislim da bi trebalo da se obrati pažnja upravo na ovo što pričamo. Možda do godine više neće biti toliko selekcija, deca možda više neće dolaziti u klub, možda će se smanjiti broj dece, deca će biti na ulici, pa i da razmišljamo o tome. Znači, da li ste spremni i ostali da prihvatite tu odgovornost, da ta deca koja će možda biti na utakmicama u to vreme, do godine nema mogućnost takmičenja u tim selekcijama. A na sve to, posljednjih nekoliko sezona, mogu da kažem slobodno jedno 5, mi smo u svakoj mlađoj kategoriji skoro prvom ili drugom mjestu, mlađoj takmičarskoj kategoriji. Tako da i sa te strane imamo pokriće, makoliko mi insistirali na tome da nekad i rezultat nije primaran u mlađim kategorijama. On postoji, prosto. On postoji, zaista. Nama jeste primarno... I to piše crno na belo. Nama jeste primarno da u tim mlađim kategorijama, on Bane što je rekao, da odatle crpimo snagu za seniorsku, žensku. I to je tako već godinama. Međutim, jednostavno, zaista sad postoje malo i problematično, jer nije realno da jedna selekcija ima jedan ili trening, odnosno 2 treninga od po sat vremena. To zaista nije realno. Da možda čak se potrefi da jedna takmičarska skoro i da nema trening. Tako da, jednom velikom improvizacijom i entuzijazmom zaista ovo za sada održavamo na nekom nivou. Trudimo se da ne pričamo, da se ne žalimo, da ne kažem da ne kukamo, ali ovo nije kukanje, ovo je jedan veliki vapaj za terminima i za jednostavno prostorom da ta deca, da im se omogući da rade, ako već su vrijedna, ako zaista vole ovo što rade i ako
na kraju krajeva su dobre u tome što rade, onda zaista im omogućimo prostor za tako nešto. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju i želim vam uspeh u nastavku prvenstva. Hvala vam.